Slušaj, ajde u kafanu, onda pitajte samo gde je Bunja kafana. Ajde, dođi, ja nemam vreme da čekam, bre, ja intervjujem mogo, bre. Ajde, ajde, zdravo. A će postanemo popularni. E sad je došao jedan, pojma ti nemam, nisam ga video, niti ga poznajem, i on počeo da čita tamo i ja kad sam došao pozadi njega, pogledam, a mene čini da je Nikolić je bio ispred mene. I ja mu kažem ovako, jel snima ovo? I ja kažem, čekaj, kažem, čoveče, gde ti je tu potpis i gde je pečat? Mene drugo ne interesuje. Potpis i pečat. Pečat tu. I završena stvar. I on se okrenuo prema mene, ja sam se okrenuo vamo i otišao sam u, kako da ti kažem, u onu masu. I toliko je bilo. Ma ja sam poznat, ja znam da sam poznat, ali ja što sam kazao sam, hoću potpis i pečat, bre. Ama potpis treba, pečat treba da bude, čoveče Bože. A sad smo stali na 130 radnika građevinara, da niko ne prima pare. Znači, 130 radnika pare ne dobiju. A to su 54-55 hiljade meseca. I šta oni mislu? Sve može da priča, koji kako hoće da priča. I vi možete da pričate kako hoćete. Mene važno je pečat. Drugo me ne interesuje mene. Ako nema pečat, nas je nije uveren uopšte. Živi zdravo. Ajde. Što? Koji što nas namrzi? Deco da ima do nas. A pečat? Ako nema pečat, onda nemoj da čitaš bez pečat. Jel me shvatate vi mene? Brr, pečat. A sad pečat mora da mi da. Čekaj, kako se stavlja? Ovako? Isto kao isto. Ljubišo, daj mi će da dođem. Nego mi pečat, jevi ga. Hajde bi se nađemo drugi pečat. A gde je pečat? Pečat? Pečat, bre, hoću pečat. Po kakvom mislu, bre? Hoću pečat, bre. Ti li tu živiš negde, blizu? Ovde sam odmah pravo. Pečat, bre. A sad imam pečat.